Usred razornog uragana Milton koji od srede uveče kosi Floridu dogodilo se pravo iznenađenje. Kenzie Levlen porodila se tokom stravične oluje i na svet donela dečaka. Roditelji kažu da je njihov sin koji je rođen u vreme strašnog Miltona čudo. Kenzie Levlen i Deviu Bennett izdržali su opasno putovanje do bolnice dok je uragan pustošio Floridu. Bio je to scenario iz Noćne more za Deviua, čiji je otac umro kada je uragan Irma pogodio Floridu 2017. godine. Moj tata je imao srčani udar, a kola hitne pomoći nisu mogla da dođu do nas tokom oluje, prisetio se. Kenzie je dobila trudove u sredu ujutru, nekoliko sati pre udara uragana. Moj je samo jurio 1.000.000 na sat, kao šta da radim. Bila sam jako nervozna, ispričala je 22-godišnjakinja. Voda je već počela polagano da prodire u njihov dom u Port Charlotteu, a oni su se uputili na opasno putovanje u bolnicu Sarasota Memorial Hospital u Venisu. Mama nas je vozila i bilo je jako vetrovito, pa smo pokušavali da budemo što je moguće oprezniji. Nije bilo baš puno ljudi na ulicama jer je napolju bilo jako vetrovito i padalo je dosta kiše, kazala je Kenzie. Nakon što je stigla u bolnicu, smeštena je u sobu s prozorom koji je pružao pogled na razornu moć uragana. Deviu Lester Bennett i bezbedno je rođen carskim rezom u 23:45 po lokalnom vremenu.